Ciao, Janine. Hello, everybody. Welcome back to my channel. Kao kaže moj dragi, čak bude da pomenem ovo, nešto neko svetlo, ma neka kako god da je, brate. Kada mnogo mi buće. Ćao, bre, kroničar mi šta radite, da li ste mi dobro, da li ste mi zdravo? Ja sam tu negdje, trašavim se, zdrava sam, tu sam malo, tu Maradona, ali nema veze. Bitno je da sam ja koliko toliko u vinklu. Sve o svemu, hoću vas pozdravim, hoću vam da... dobrodošlicu, Pink, dobrodošlicu u moj novi YouTube video. Kao što vidite, meni je sve Pink, majke mi, zaista, meni jednostavno, roze, da, nećemo nikog da, ovo je jedina crvena, nećemo nikog da, da ono što nije reklamirano, da reklamiramo, sve u sve, dobrodošli u moj novi video, moj novi video se zove Moj dečko Daniel Savić part 2. Kao što vidite, ne nosim prsten, kao što vidite, nemam neka govna porukama zlatna, poluzlatna, nadzlatna, ovozlatna i tako dalje, tako dalje. Zašto? Ko me prati dole na Instagramu ili dole? Ne znam, više ni... Znam. No, nebitno. Sve u svemu. Nisam idio od škola. Počeo da mi boli želudac jer sam, naravno, u Čačku sam u... kod svoje drage majke jer je ona zadnjih 10 dana, to jest zadnjih, lažem, zadnjih 8 dana, 8 dana, i zato što je ona bila, i još uvek je, to jest bila je baš jako zaribala, jako bolesna, čuvajte se ovih virusa, čuvajte se ovih sranja svih, ja moram da mlatim sa nečim, tako da ono, svih ovih sranja što se dešavaju, ja ujutru kad ustanem, prvo zakačam u šišku što me nervira, ne mogu da sadam perike kao neki tamo, da snimam videa, samo zato što mi mrzim da operem kosu, ne, druže, ne mrzim da operem kosu, nego jednostavno operem kosu svaki drugi dan jer je jako kratka. Tako da, čao Daki, šta radiš Daki, da li si mi dobro Daki i da li mi dalje voliš? Znam da je na skoro na svak pitanje odgovor da, pogotovo na ovo poslednje. Šalim se. Naravno, ovako. Videla sam raz danas na komentare vezano za prvi deo, ostavi tog čovjeka na miru, ljudi, ja njega ne držim. Jeste vi ti koji ste mi tražili da ja snimim ovo? Šta hoćete? Kome se ne sviđa? Džibeber bagro smog ekrana. Kanala, nume me da vas otravamo tri pičke matere kako valja. Pustite vam pičku bre materinu bre, ste normalni bre. Ako nešto tražite, ja vam snimam. Ako nećete... Ovo je leptiriđa da vam... Nego, ne znam ni dok sam stigla prošli put, sad svemu znam da je bio prvi neki... Neću sad da provajde ručkom. Herbalife, da. Nije Herbalife. Ovo je... I ugojila sam se 3 kila. 3 kile! What the fuck? Da, od 3 minuta počinjem. Sad svemu... Hoću da vam kažem nešto da jednostavno sve stvari koje su mi se izdešavale zadnjih 7 dana i koje se dešavaju inače u životu su meni neverovatne. Moj život kada bi se, ja ne znam, pisao i kada bi našao neku spisateljicu, pošto ja kada bi pisala knjigu kapiram da ne bi mogo da je bilo za ono plus 24, njena plus 18, koliko bi psovala i koliko bi bila zaista nekulturna. Ne bih uopšte koristila svoj bogati vokabular za pisanje knjige, nego bi našla spisateljicu koja će bi to napisala. Mislim da bi, ja ne znam, mislim da bi zaista mogla da napišem jedno 30 knjiga svakog poglavlja, svakog od poglavlja mog života, barem zadnjih 5 godina, 30 knjiga. 5 godina, 30 knjiga, pa ti računaj druže koliko je to godina, 300 godina! Isti. Šalim se. Bolesna sam, ja, sinusi, ustanem ujutru na ovoj kućastim tabletama, to poželim i vama, i doručkom.
Ali da počnemo. Mislim da smo došli do onog trenutka kada sam ja, mislim drugi ili treći, ne znam više koji put došla u Švedsku, mislim drugi. I kada je njemu ove leto već, kad sam ja već počela da primećam te neke stvari koje baš onako, okej, jesu meni bile prihvatljive, htjela sam ja da se promenim. Htjela sam totalno da izbrišem ceo svoj život koji je bio do tada, jer je meni bilo zaista i Srbije i Beograda i osuđivanje i predrasuda i svega dosta. Nisam imala snage da se borim sa bolešću svog oca, nisam imala snage da se borim ni sa čim. Međutim, ono što hoću da vam kažem jeste da već tu sam počela primećujem kao oni mi vidio na 100 godina, kao ti si pila ili ne znam nija šta već ili šta i kako, nebitno, sve u svemu. Tu već počinje malo stvar da se zahuktava. Ili se ubesiš ili ostaviš dalje. Razumeš? Doktor za ljubav. Sve u svemu, ja dolazim do tog trenutka, da, ulazim tada da čak i u parove, sećam se, više ne mogu da pokopčam godine. Ulazim u parove i to sam ušla, potpisala za parove, mislim pet. Da, pet. Potpisala sam u svađi sa njim. Ja samo što mislim da sam završila, da sam došla iz Švedske, jer smo se posvađali 26. decembra. Ja sam ja potpisala za parove 28. sam trebala da uđem pred novu godinu. Međutim, da sam ušla za novu godinu, ne mogu da setim. Nije znao da sam potpisala, naravno, i nije imao pojma vezano za to, jer ja sve što radim iz inata i to me puno koštalo puta u životu, ali sada me eto vidiš, ne košta, već taj inat je sada produktivan inat, ali vidjet ćete u daljem razvoju, ne ove samo situacije, nego u daljem razvoju mog života, koji ću opet vama ovako podaliti na dlanu. Ušla sam u parove, tu sam ga slagala da sam, naravno, da ću naravno ostati 15 samo dana, on je naravno meni poverovao. Ugovor sam naravno stavila, pošto naravno ja sam od šest reality pet diskvalifikovan zbog agresivnog ponašanja. Jesam, prosto takva sam, šta da radim. Imate nešto protiv toga? Ako imate, opet shit smo kanal. Ne podnosim nepravdu, ne podnosim laž, ne podnosim ne znam nija nepoštovanje, ne podnosim. Okej, ja sad te trenutno govorim iz ovog ugla. Iz tih uglova kada sam to se doživljavala. Ne kažem ja da sam ja svetica ko je, ne kažem, ko je, kako se ono kaže, ko nije grešan neka baci kamen prvi. Tako da, džok. Tako da, nisam ja svetica, ali opet neke stvari, jednostavno tako sam i odgojena, tako i me i otac učio, tako sam i neke stvari predstavljala drugim ljudima i uvek se život predstavljam na dlanu zato što želim prvo da se vi učite možda na mojim greškama, da čujete možda moje iskustvo, da možda vam nešto ostane u podsvesti, ne morate da se učite na mojim greškama, učite se na svojim. Kao što sam ja to radila milijardu puta, jer sam dupljala. I slagala sam ga tu da sam ušla u parove, naravno iz šest reality, rekla sam da sam u četiri diskvalifikovana zbog agresivnog ponašanja, no, ja sam to potpisan sa svojim advokatom, tako da nemojte više što me pitate vezano za reality, neću više nikad u životu ući reality, nijedan. I to je to zbog drugih stvari koje mi izdešavaju u životu, a tada sam bila ušla samo iz inata i eto tako, često, eto, zato što mu trebamo dobar novac, ja sam bila dobro tad plaćena i advokat je potpisao tamo sve, imala sam pravo na poziv, imala sam pravo nokte, kosu, sve ono što, do čega ja bolujem, ne znam, trepavice, trala, trala je steta, je, jel te, večiti. Da kažem, i to naravno u ugovoru tamo potpišete sve što vi želite, koliko vam je, kad želite, da li želite unapred pare, da li želite ovako pare, da li želite onako pare, pošto sam vidio, jel te, javna ličnost, tada već isto bila, posle Farme 6 i Parma 4, moja cena je, kao reality igrača se podizala, i onda sam mogla da biram, bukvalno, i bukvalno sam mogla da biram kada ću da uđem, bukvalno sam ušao na samom početku, Parma 5, u inat njemu. Ujno to mislila sam da su kao raskinu.
Sve u svemu, posle toga mi se u tom periodu kada ja treba da uđem, znači u roku 3-4 dana mi se naravno pomirimo, ja njemu to kažem, on mi je naravno, hvala, pravi problem, ali ja mu kažem, brate, ali ja ću izaći u roku 2-3 nedelje, razumeš? U smislu da ga smirim, razumeš? Sve u svemu, ja ne izlazim. Tad. Međutim, on umeđu vremenu, ne znam kako, ne znam šta, da li je... Ne mogu ništa više ljudi da se seti, imala sam sećam se crvenu kosu, da ušao je u parove, trebao je da ostane 24 časa i ja sam imala tu spoljnu informaciju od strane Aleksandre Subotić, ona je tada sada sa mnom bila u parovima, pet, i posle na kraju Ljubo Pantović je došla i na kraju mi je rekla neke stvari koje su me kasnije izbacili iz kola, sve ono je nebitno. Istinu, pošto je ona isto iz Švedske, u Švedskoj živi i radi, a on je takođe u Švedskoj. On je u Štokholmu, on je u Göteborgu. Ljuba, pozdrav za Ljubu. I pozdrav za Aleksandra ovom priliku. Sve o svemu, nebitno to, kad se izađe iz realitija, totalno su drugi odnosi, totalno su drugačiji, znači ono je tamo ljudi posao i igra za pametne ljude. A konflikti se ne nastavljaju, samo jedino ukoliko ne, meni ne bude dosadno ili tamo neko ne bude dosadno, pa kao, hajde, hajde da prozivam. Sve u svemu, Danijel je teško podnao to što sam ga slagala, rekao kad si me slagala za tako nešto, da me napustiš, da odeš, tra-la-la, rekao, druže, pa mi nismo bili zajedno, šta hoćeš od mene, šta hoćeš od mene? I tu kreću već neke suglasice, prve svađe, to već kreće da se slaže, taka, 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 kaže kad sam me slagala za takvu stvar, slagat ću sam za bilo koju drugu. Okej, te bro, okej, evo ti moj Instagram profil, evo ti vodi Instagram profil, pošto on zaista, kao što možete da vidite, još jedan ću vas vratiti, je i izuzetno dobar bio, kako se kaže, editovao je ta videa i možete vidjeti na mom kanalu. Prvo pogledajte jedan moj običan dan, a onda pogledajte Daki posljednji dolazak. I onda ćete shvatiti zbog čega sam u tom klipu jedan običan dan plakala, jer je taj Dak je posljednji dolazak bio na public. Bio na javno, pa je stao na public. Sve o svemu, ko ništa ne razume, neka pogleda i neka onda skonta šta i kako. Dalje, već tu kreće da mi smeta dosta stvari, međutim, on me naravno iznenađuje u parovima, kupujem medveda od 2 metra, zovem Anastasija, zato što ćemo mi imati dete i čerku koja će se zvati Anastasija. To mi donosi kao poklon za ne znam nija koliko to je bilo, ja se zaista ne mogu da setim koliko je to već prošlo naše veze. Zatim ulazi u reality, ulazi u reality, zatim pokazuje mi tamo već kako, ne znam, ja uvek svake nedelje se skoro čujem sa njim, pred kako je tako taj, kako su parovi takvi, da nedeljno se čuješ ili sa porodicom, ja se uglavnom uvek čula sa njim, jer uvek čujem njegov glas. Ako ne tako, onda preko privatnog razgovora na 15 dana i sve u svemu. Ja sad znam da je on spremio prsten da me veri. Imate to sve na YouTube-u tamo i ne znam nije, svašta nešto, moj ulazak njegov, pa kako ja lomim tamo onu lampu i tako dalje, tako dalje, tako dalje. Opet vereni. Neće me to prstenje i to ti je. I to ti je. Šta ti je? Nema, pa bešte, ja. Može se, znači, svi me zavala u početku, onda na kraju, znaš, oni prihvate, onda na kraju, epa jebika, moraš malo da se promeniš, razumeš, druže, neću da se menjam, bro, ni zbog koga, ni zbog koga se nemojte menjati, ni zbog koga nikada, samo zbog sebe same ili sebe samog. Dozvolite da od vas prave kalup, ne dozvolite da od vas prave nešto što niste, jer ako vas ostave zbog onoga što ste zaista bili, ili ako ste ostavljeni zbog onoga što ste zaista bili u vezi, onda niste vi ostavljeni. I ne gubite vi. Nego, tamo daj! Verujte mi,
ne uklapajte se u kalupu, budite ono što jeste, imajte svoje mišljenje, pa makar bilo je pogrešno, imajte svoj stav, pa makar bio i pogrešan, ja sam milijon puta u životu imala svoj stav koji je milijardu puta bio pogrešan, ali sam ga branila i životom i svojim mislima. A onda kada saziš godinama, onda shvatiš da se, na primjer, za neke stvari pogrešio, pa umeš da se izviniš, pa umeš da kažeš, e da, bio si u pravu, pa umeš da pružiš ruku, pa kažeš, pomirenje, mir, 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 niko nije kriv i tako dalje, tako dalje. Međutim, u ovoj vezi to tako baš nije funkcionisalo. Na sve to što je on mene iznenadio, kako dolaskom u reality, tako i slanjem tog ogromnog 2 metra medveda ljubičastog Anastasije, tako i tog prstena i tog svega da ne čeka veridba kad izađemo odande. Ja dobijam informacije i dobijam pisma u njegovim stvarima koje on meni šalje Švedske, u šamponu, u kondomu, u jednoj epruveti gdje su sva otkucana na mašini. Tako se inače unose informacije iz spoljnog sveta, u parove barem. Ja taj šampon skroz istresem dok se tuširam, jer tamo dok se tuširaš, u parovima, kao što znate, nema kamera. Ima kamera samo u onom, ali u tuš kabini ne. Stresem, znam da ja samo to otvorim, taj moj omiljeni šampon. I nađem kondom, otvorim kondom, nađem epruveticu. U epruvetici je bilo tako taj, kako se kaže, pismo, gde je bilo sve otkucano. Jedna priča gore, kada se mi čujemo ljubavi, bebo, tra-la-la-la. Druga priča, brate, u tim pismima. Izađi odatle, što pre, što znaš i umeš, ti si mene ostavila, ti si ostavila nas na polju, kako ti misliš ovo, kako ti misliš. Oni prati, okej, okay, ja razumem. Ali to je mene već malo zabrnjalo. Sad te vi kada ste vi u zatvoreni, kada ste vi bukvalno u zatvoru. I sada vi ste bukvalno u zatvoru i vama neko vrši presiju konstantno da vi morate da pobegnete tog zatvora. A znate da možete da imate sankcije zbog toga? Mada dobro, ja sam znala da nemam jer sam potpisala sa advokatom, kako god. Ili da prebijem nekoga, da mu polomim kičmu ili nos, što sam kasnije i uradila. Pretukla. Dve osobe, x. Neću reći koje dve osobe, izvinjavam se jednoj i drugoj. Znaju one koje su to bile u parima pet. Na kraju, između ostalo, šta je bilo, nije ni bitno. Gospodin, to vlasnik te televizije, odlično zna, tako da ovim putem ga zaista vam pozdravljam i zaista mu hvala na svemu što to nije bilo sve objavljeno i što nisam bila tužena za to. A mogla sam zaista mnogo da rebe. Elem, baš zbog svog agresivnog ponašanja. Elem, on mi vrši presiju u mozgu. Govori mi, izađi, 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 izađi. Tada Ljubo ulazi, takođe, i donosim opet stvari kao njega. I opet nalazim taj želeni LC, zeleni LC šampon, veliki. Otvaram ga opet, drugo pismo koje ne znam kako, sve moram pustim vodu, ne sme se čuje da čitam. Ja već krećem da ludim. Ja vidim da to ne ide, ne, odlazim ja tamo sa Dalilom, tada je Dalila bila tu, Dalila je tada bila moja najbolja drugarica u Parima 5 i drago mi je da je pobedila tada. Odlazim sa Dalilom, sa Aleksandrom, Dalila, Aleksandra i ja. Odlazimo u, ima isto tako taj, kako se zove, klip na YouTube-u. Odlazimo napolje. Ja već gotovo, ja već pršnjavam, ne znam već koji sam tamo već mjesec, mislim drugi. Početak drugog mjeseca. Ali već pršnjavam, jer to više nije to. On je skapirao da ja tamo ne, da me oni tamo neće pustiti, da ja neću izaći za 2-3 nedelje. Mislim, ja mogu da izađem druže za 2-3 nedelje, mogu da prebijem tog, ali oni će opet spustiti kamere i opet će sve to biti kako bude bilo i opet će se sve to sakriti od naroda, ko što se i krilo. U parima, barem. Do tada. Sve o svemu, njemu se to nije znalo objasniti. Čak sam pokušavala na privatan razgovor, ali pored tebe su reporter i čim kreneš da unosiš informacije, da mu nešto govoriš ili on tebi, on je prekidio razgovor. Tako da,
Čak ni to nisam mogla da mu dam do znanja šta i kako, da vrši ogroman pritisak na mene, da ovo, da ono, da ne znam ni ja šta. Morala sam da se pravim pred kamerama, naravno da je sve, sve super, da je sve, da je sve cool, plus da vodim borbu protiv 50 miliona, znate već kakvi su sad parovi. E, pa tad su bili malo bolji. Može se toga tiče, ali opet, gori su milijardu puta nego zadruga. Zadruga barem može da prošetaš. I ne, bar možeš, Zagruga je bre čovječe projekat, ogroman projekat, ovo je baš napravljeno dole u podrumu, baš je napravljeno onako da ti usere psihu u najgore ono. Naravno nisam pila alkohol, poštovala sam to njegovo. I nebitno, vratit ćemo se na trenutak kad ja izlazim, kad ja već pišem, primam drugo pismo, moraš da izađeš tu, tenzija, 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 ja sam pročitao neke poruke na Instagramu. Ne znam čemu se druže radi, kakve poruke bre, na Instagramu, dala sam ti Instagram, YouTube, Facebook, sve bre imaš bre moje bre, druže, tele, znači sve imaš pristup ka svemu. Ja izlazim napolje, izvijem ono pismo, namjerno ga, znači očigledno ga ovako vadim i dajem, Aleksandru da pročita. Ne znam da li tako, da li da to ne mogu da setim, nije bitno, i ljubi. Da, Aleksandar je ljubav, neko je bio tu. Ja u tom trenutku pravim haos. I evo vidite šta se desi. Kada želite pobegnuti iz realitija, moja Marlene Dietrich više nije in vitro. Inače, ko hoće se ubije, on seče ovako vene, znaš. A ne ovako. A kako više da reši. E, ja sam ovu najveću venu ovdje isekla. Znači, nemojte se praviti budale. Nemojte roditi to što sam ja radila da bi izašla iz realitija, jer nisam izašla. Samo su me odveli tamo na previjanje, došla je policija, svi su morala se pretaška i to je to. I ja nosila odavde do ovde za ovo i morala da kažem direktno novinarima da nisam želela da izvršim samoubistvo. Da bi izašla iz realitija. A ja sam samo želela da privučem pažnju, ne da se ubijem, da privučem pažnju, da bi me odveli kod psihijatra direktno. Da bi mi psihijatar rekao da nisam sposobna razrijaliti, da bi izašla iz realitija. I svoje, znači ni novac, i sve, ajde manje više, zbog ljubavi. I da bi izašla, i da bi otišla kod njega. Nije mi uspjelo. Nakon toga, dolazi do daljeg razvoja, ja ostajem još jedan mjesec, pa još jedan mjesec. Bivam, ne znam, nije, bivam, da. Ozbiljan favorit i ne znam nija šta već, ostaje još, ne znam nija, 2 mjeseca do kraja. Dalila i ja smo bile totalno ono nerazdvojne i zaista kada je ona u svađi sa nekim, ja ona se onda nadovezujem, kad sam ja onda se ona nadovezuje i tako dalje, tako dalje. Umeđu vremenu smo se posvađali sa Aleksandrom Subotić i ne znam, znam da je onda izbio jedan konflikt, o kome sam ja bez veze uletela i napravila sranje. Posle 3 meseca ja bivam izbačena iz realitija, ne izbačena, diskvalifikovan, nego kao na onoj šatro tabeli, utro za šanje tabeli, znači šatro tabeli, ja imam, sviđan sam da bi bio neki brka. Ja imam protiv, imam što imaju 16,7, 16,5, 16,4, 16,5, 3, ja sam imao 16,2% na toj tabeli nominovanih, zato što sam, jel te, uradila to što sam uradila, a rekla sam x i x osobu, trrrr, a to je bila kazna. Znači, sve one tabele, svi oni procenti, sva ona govna i glasanja, možete okačiti na mačku rep, ako niste zanimljivi. Eto vam jednog savjeta za reality, kako vamo, tako i tamo. Okej? Okay? I ja izlazim ovdje, naravno, ja dolazim ovdje kući, ovdje. On me čeka, trava, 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 mislim, ne, dolazi on, doleće iz Švedske. I tu, počinje moja i sreća, ali počinje i onaj loši, najloši, kreće kraj. Počinje početak kraja. E sad, to vam dolazi, ja plačem. Prvo, naravno, kada ste zatvoreni 3 mjeseca u nekom prostoru, pre svega, kao kad bi se zatvorili u sobu, psiha vam je odete to totalno kurac. Znači, treba vam jedno minimum mjesec i pol do dva, tri, zavisi koliko dugo ste zatvoreni. Neke mačke se tuku napolje. Neke ribe. Da se oporavite psihički. To je normalno, savjet i psihijatra i to je najnormalnija stvar.
svaki čovjek koji se vrati iz zatvora, on mora naravno da jebi ga svoju psihu dovede u red tako što će malo se prilagoditi na okolinu i prilagoditi na više od 50 ljudi ili 20 ljudi ili ne znam se koliko njih bio u ćeliji. I ovaj, jer su to, jer je ono ne klasično ćelija sa različitim tipom ljudi, ali znate je već, ja sam znala što se upuštam, ali strmela je znala da biće pare, znam, ne sam dobro ljudi. Ovaj, tako da, sve o svemu, mene tu gađa na depresiju, gađa me na sreću, kad sam ga videla, kad je doleteo, još više me ono gađa na ne znam ja šta sve. I naravno mi tu i dalje nastavljamo našu ljubav, meni bude drago da i dalje imam njega pored sebe, pored svega toga što sam na njega slagala, što sam bila 3 mjeseca odvojena od njega, saznala sam umeđu vremenu da je on to pratio 24 časa, da je izgubio posao, čuvao je švedskog kralja i kraljicu, i da je izgubio taj posao tako što je non stop bio na laptopu i gledao kada ću ja da se pojavim. To jest na zanim streamovima ili čemu već. Tako da, malo čudna stvar, ali dobro, razumem. Opet ja pređem preko te presije, on pređe preko kao te laži, što sam ga slagala da sam ušla, da sam potpisala za reality, malo opet družo mi tad nismo bili zajedno. Ja sam potpisala za reality, zatim, slagala sam da će ostati 2-3 nedelje. Mislim, mogla sam, ali pogledaj, neće da mi daju da izađem, razumeš? A svi oni koji su bili u parovima i svi oni koji su bili u realityu znaju. Pogotovo u parovima. Okej? Kako to funkcioniše? Živi dokaz mogu da vam kažu upravo osobe koje sam sad pomenula. Tako da, fin sam sad sve bila u parovima 5. Možete da googlete, tražite, svašta. S Miljanom sam bila, da. Jo, ja sam Rivas. Jo, sve ti jebe, majdje. Nebitno. I tu, ajde, kao opet počnemo, ajmo počnemo iz početka, ajde, važi, nego važi, sve ćemo, samo da ćemo početi iz početka. Očigledno da ću morati snimim i treći deo, već 27 minut, jer želim zaista da vam dočaram neke stvari koje su se dešavale i koje zaista ne smete da oprostite. Oprostite jednom, desit će se drugi put, oprostite drugi put, desit će se treći put, oprostite treći put, desit će se četvrti, peti, šesti, sedmi, osmi, deveti. I platite, ja se izvinjam, molim vas, zato što šmrkam, ali jednostavno bolesna sam, to jest sinus Zorke, Zorka, zašto sam da nju da lečim, ja se razbolila sve ti poljubim. Sve u svemu. I pratite znak koji je pored puta. Prvi znak. Šta ti ima da gledaš 24 časa, čovječe, god ti ubiš svoj posao tako što ti gledaš 24 časa mene na zatvorenu sa 50 ljudi gde ti svakodnevno te dozivam i javljam da te volim i svakodnevno znaš i vidiš da sam ti verna, vidiš da nemam nikako muškarca, prosto nemam prijatelja, drugara, znači sve su mi drugari. Znak jedan. Okej, kao voli me. Znak dva. Jedno pričaš preko, znaš, kao da to vidi social media, a drugo meni šalješ kucaš na papiru, tako, što sitnije, i šalješ u epruveti, druže, u kondomu, u šamponu, i ubijaš mu psihički pojam. Voli me, jel? Je bilo ko vredan da vas ubija psihički pojam i da vas barem na takav način kontroliše i imajući vaš Instagram, imajući vaš Facebook, imajući vaš, ne znam ja, YouTube kanal, jer je ono sve kačio na YouTube i na Instagram i na tako dalje, tako dalje, tako dalje, jer je pravio vlogove i naše i sve to. I ja sam saznala da je čitao poruke od pred 4 godine, druže, pre nego će on i ja biti zajedno sa mog Instagrama. Zamisliti kako ti treba imaš vremena za to. Jelena je bila slepa i volela i opet mislila da je ona kriva za sve i prelazila preko svega toga. I ajmo kao da počnemo ponovo. Tako da ćemo ovdje stati. Istina.
I sljedeći deo će biti početak kraja, sam kraj. Ispratite ako želite ako ona dva videa. Moj jedan običan dan. Zbog čega plačem. Znači moj pristup ovom kanalu. I njegov zadnji dolazak. Povežite s ovim prvim delom, drugim delom, da ga krenu trećim delom. I shvatit ćete poentu celokupne priče. A mi idemo dalje sa videima. I vas klunička i nadam se da ćete nešto naučiti iz svih ovih mojih silnih priča. Jebenih događaja u životu. Što sam sebi napravio. Za sve ste sami krivi. Ali sve ima rešenje. Petnaest do dvanaest. Sad ćemo vam uploadom na video. Ko bude žele, pogledaj, neka pogledaj. Ljubim vas kronička, volim vas puno. Ako vam se nešto nije svidjelo, slobodno komentarišite. Ako vam se svidjelo, također komentarišite. Treći deo će izaći već za 3 dana. 3-3. Pa ću onda tek da radim onaj hit na psihologu. Neću se skinuti, druže, za grbače, nema šansa. Baš tek će mi biti sad inspirativno, jeste mi dali neki materijal. Sad ću se ovako prekrasiti. Znači, Bože, Bože me te sačuvaj. Sve u svemu, pratite me dalje, subscribeujte se, postanite član Srpske Crvene armije. I voljela bih da, eto, ukoliko nešto niste shvatili, da slobodno pitate mene u komentarima, odgovorit ću vam. Ako je zaista previše komentara, ja uglavnom čitam komentar, uglavnom, u kojih nema oko 2000, mislim. Ko što ranije bilo, kada sam bilo dosta aktivnija. Jer ne mogu da zaista popratim toliki broj. Ali, i odgovorim, ali... ukoliko ne odgovorim, znajte onda da sam u nekom drugom poslu. Ali odgovorit ću ono što pre. Volim vas, klinička, zapratite me na Instagram. Instagram je dole, humanist također dole. Da ne šaljem na Sarajevo, šaljem u Srbiju. Dva paketa. Našim majkama sam ohranim. I dalje nastavljam da prebiram stvari za decu. Naučila sam sve. Volim vas, Šunčić. Ćao!